oko 14 časova u mestu Salaš u Crnobarskom u potezu Manjiš pronađeno je telo mlađe ženske osobe. Međutim, još uvek nema potvrde da je u pitanju devojčica koja je juče nestala u Prnjavoru. Policija, vatrogasci, spasioci, lekari su na licu mesta, kako piše telegraf.rs. Javnost nakon nove vesti ostala je u neviđenom šoku, pa tako javnost je i apelovala da uvek budete oprezni i da uvek otvorite četvere očiju. Oko 14 časova u Salašu Crnobarskom, u potezu Manjiš, pronađeno je telo mlađe ženske osobe, ali još uvek nema potvrde da li je u pitanju devojčica koja je juče i nestala u Prnjavor. Policija je na licu mesta, lekari su na licu mesta, ali i vatrogasci spasioci. Komentari po društvenim mrežama kada se pojavila ova vest samo su se nizali, pa tako na društvenoj mreži Facebook, gde je ova vest i ugledala svetlost dana, komentari naprosto samo su se i nizali. Međutim, kako piše Blic, oko 14 časova pronađeno je telo mlađe ženske osobe. Kako je nezvanično potvrđeno za Blic, u pitanju je telo M.J., devojčice koja se juče utopila. A kako se nezvanično saznaje, telo je pronađeno u Drini, nizvodno od Prnjavora. Devojčicu navodno prepoznao je i njen očuh.